I pozdrav svima i dobro došli u novi video. U današnjem videu pričamo o trenutnim dešavanjima i pokazat ću koliko se još jednom u kriznim situacijama Bitcoin pokazuje kao jedino pravo rešenje da sačuvate vaš novac. Tako da, hajde prvo da krenemo, mala brza diskusija oko cene, a naravno, pre svega, podršku nam je pružio ECA.rs. Dole imate linkove za kupovinu i prodaju Bitcoina, također kod njih imate i novčanike, hardware novčanike, možda je najlakši način da kupite, možete naravno i preko stranaca, ali onda razmišljate o carini, ovako sve je gotovo kod nas, garancije sve full, tako da imate dole link. Idemo, cena. Cena je sinoć udarila tačno u našu resistance liniju na negde 40.200 i odbili smo se. I sada ako pogledamo neki period, evo uzet ćemo 4-hour chart, dakle vidimo da konstantno taj deo od 39 do 40, znači evo možemo da kažemo i od 38, ali manje više kada god pređemo 39.500, skoro uvek se onako odbije cena dosta naglo. Tako da veliki, veliki rezistanc, očigledno ovde ima dosta sell ordera, tako da nije lako probiti 40.000. Ali sama činjenica da je Bitcoin blizu 40.000, a ovakve užasne stvari se dešavaju u svetu, ovoliko nestabilnosti i nesigurnosti je po meni jedna velika, velika stvar i veliki uspeh generalno za Bitcoin. E sada, to smo rekli. Ono što je bilo smešno juče ili preključe kada smo snimali ovaj klip, je bilo da ujutro je BTC pao, a zlato je malo skočilo i onda su ovi što mnogo vole zlato iz nekog razloga, svi počeli da šeruju, a evo zlato, Bitcoin vam propao. I ovako izgleda sada čart zlata od tog dana. Dakle, ovo je bilo negde ujutru i ovo je posle bilo popodne. Znači vidite ovde dole piše 19.55, a ovde gore imate 11 sati. Tako da zlato nije uradilo ništa i bukvalno se vratilo gde je bilo i pre ove krize. Tako da ta priča zlato će vas spasiti. Ne pije baš vodu, ja još uvek čekam to čudo zlata, ako uzmete da računate neke stvari, možemo to uraditi u nekom klipu, da vidite da zlato nema ni dovoljnu moć da vas spasi od inflacije. Ali, ajde, jedina sigurnost je da će zlato verovatno uvek biti tu, pa ako vam to nešto znači. E sada, želeo bih da se vratimo na situaciju u Ukrajini, ne politički, nego čisto da vidimo sa obe strane šta se dešava, pogotovo vezano za BTC. Pa hajmo prvo do Ukrajine. Imamo ovde jedan tweet koji je onako dosta postao popularan. Kaže, my Ukrainian credit card don't work anymore. Ne radimo više kreditne kartice. Gle čuda, kad je kriza, ne rade banke. Ko bi rekao, ne znam, ali kaže narod, banka je sigurna, evo koliko je sigurna. Dakle, kripto is the only money, znači kriptovalute su jedini novac koji imam i koje mogu da koristim. I jedini način, jedina stvar koja mu ostaje kad izbegne recimo od nekud. Tako da to je katastrofa, to sam vam ja pričao, džabe vam sve, kad to ne možda ponesete nigde, možda zapamtite svoju recimo frazu ili bilo šta vezano za BTC, tako da možete uvek da imate to dostupno, bez obzira da vam je neko spalio zgradu ili ne, ili banka vam ne radi itd. itd. Još jednom se pokazuje da je Bitcoin pravo rešenje. Drugo, ima puno priča o tome da Rusiju treba izbaciti iz Swifta, apsolutno se ne slažem sa tim, ne slažem se nikad sa ekonomskim sankcijama, pogotovo ne na nivou gde one štete običnom narodu najviše. Dakle, većina ovih ekonomskih sankcija misle da će nešto Putinu da fali od sankcija, lično, neće ništa. Misle da će nekom njegovom pajtosu i tako dalje da fali nešto, neće. Tako da to je uvek tako bilo. Dakle, sankcije uvek štete narodu, a ne vlasti. Mada oni se nadaju da će toliko da osiromaše narod, da se narod probuni protiv lidera, pa je to pravi razlog zašto se rade sankcije. Ne ulazimo u politiku, jednostavno jedini način u krizi da se spasite vam je realno Bitcoin. Radi bilo gde, bilo kada, u bilo koje vreme, ne treba dozvola ničija, još jednom se to pokazalo. Idemo, još jedan primer, primer jednog youtubera koga
ja dosta pratim, on inače rusko i stalno priča o stvarima u Rusiji i tako dalje, ali priča na engleskom, tako da je meni vrlo, vrlo zanimljivo da vidim kako mladi tamo žive i tako dalje i tako dalje. Onako dosta podsjeća na ovo što se dešava kod nas. On nije u glavnom gradu, plate su manje, loša infrastruktura, vrlo slično nešto kao kod nas. Mada gore situacija u ruskim gradovima koji su onako na obodima, nego kod nas u suštini, jer ipak ogromna zemlja i tako dalje, ali da ne ulazimo u to. Ovo je jako, jako fin dečko generalno i sada fora što se njemu dešava, ove sankcije utiču na njega. Kako? Pa tako što ste udarili sankcije, sada, na primjer, on ne može da povuče novac sa Patreona. Pitanje je da li će Google moći da mu uplati sledeću isplatu i on ni kriv, ni dužan, ne može, nema čega više da živi i razmišlja se da uđe u kripto, jer je to, ponovo kažem, jedino rešenje kada je kriza. Bitcoin je sloboda, možda vas pošalju na pusto ostrvo, ne možda vam ga uzmu. Dakle, još jednom, iako kaže dečko nije u kriptu previše, ono što je njemu bitno je da jednostavno može na taj način, ja mislim, da se izvuče i verovatno će napraviti neki wallet za donacije da ga njegova publika eto podrži ako želi i tako dalje i tako dalje. Tako da i u ovoj krizi na obe strane imamo jedno isto rešenje, a to je Bitcoin. I pre nego što krenemo na treću stranu, koja ne voli baš slobodu, ko pogodi koja zemlja u pitanju, bravo, a i nije teško, imamo sponzora danas. A sponzor današnjeg videa je Margix menjačnica. Pričali smo o njima ranije, jedna leverage menjačnica koja je prilično dobro i prilično pouzdano radi do sada. Ono što je dobro da vam ne treba KYC i možete da počnete da tradujete sa samo $10. Pre nego što krenete potencijalno da tradujete, morate biti upoznati da je leverage trading najrizičniji oblik tradovanja, a može biti vrlo profitabilan, ali možete vrlo lako izgubiti sve. Ono što je najlakše za razumeti je ako pogledate recimo neki kalkulator, ako uzmemo ovde 10x, dakle, ako procenat Bitcoina se promeni za 1%, vi ste zaradili 10%. Znači, ako ste izabrali 10x, množi vam se sa 10. Međutim, isto tako, ako Bitcoin padne za 1%, a vi ste išli long, kladili ste se da će ići gore, onda vi gubite 10%. Dakle, dobitak se množi sa 10, gubitak se množi sa 10. Imate nekoliko tutoriala o ovome i na kanalu. Još jednom, ovo nije za početnike, budite vrlo oprezni i idemo dalje. E sada, vratimo se na treću zemlju, a to je Kina. Dakle, Kina, komunistička zemlja, gde je sloboda praktično zabranjena reč, bilo šta što želite da kažete protiv vlasti, može biti sankcionisano, a ne samo to, nego još mnogi druge stvari. Zabranjeni sajtovi, pola interneta cenzurisano, da ne pričamo dalje, manje više znate sve. I naravno, šta je tamo zabranjeno? Pa najslobodnija stvar na svetu, a to je Bitcoin. Tako da su sada zabranili i Bitcoin transakcije. Da, zabranjeni su i pazite sad, možete završiti 10 godina u zatvoru i možete platiti kazne do $79.000 zbog Bitcoin transakcija. Naravno, ovo jedini način da ovo razumete da znate kako funkcioniše jednopartijska država koja želi da kontroliše i novac i vaše emocije i apsolutno sve, tamo imate social credit score, kamere su na svakoj banderi itd. itd. Apsolutno sve se kontroliše, sve se prati i tako dalje. Tako da, bilo šta što ljudima daje iole malo slobode je naravno neprijatelj države i u ovom slučaju to je Bitcoin. Tako da, apsolutno je logično ovo što se dešava u Kini i ne treba nešto posebno ni da nas čudi, niti ništa drugo, jednostavno ovo je nešto što smo očekivali, manje više znamo to, ali evo, upravo sada je stiglo ovo da će ovolike biti kazne ako vas uhvate da imate, da radite bilo kakve Bitcoin transakcije, tako da nije sjajno i pazite što radite u Kini. Eto, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se dopao, obavezno ostavite like, vaš komentar na trenutnu situaciju dole, pa se vidimo u sledećem klipu.